Vraćamo se domaćim temama. Vrnjačka Banja posle dvomesečnog primirja zbog epidemije koronavirusa već tri nedelje ponovo prima goste. Iz dana u dan hoteli beleže sve bolju popunjenost, a turističke radnike raduje to što gotovo svaki gost koji je proveo vikend pri odlasku rezerviše ponovni dolazak. Da li će Vrnjačka Banja ovog leta biti zamena za more u priči našeg Ljubiše Leševića? Iako vremenska prognoza nije obećavala, Vrnjački parkovi između dve kiše bili su puni gostiju svih generacija. Došli smo, evo, prosto ove korone malo da se oporavimo, decu da dovedemo i tako. Ja sam prvi put u Vrnjačkoj Banji i sviđa mi se, čisto je i lepo je. Stvarno, Srbi bi trebali više da se bave Srbijom nego da idu negde drugde. I preporučujemo da svi letuju ovde i po banjama i jednostavno vide lepotu naše Srbije. Sve ovde smo sa decom. Ovde nismo bili poslednjih dva meseca zbog novonastale situacije, ali avgust planiramo da provedemo ovde. Sviđa mi se, ne bi drugi put došao da sam, pošto prvi put smo bili tu, svidelo nam se i sad smo evo opet došli. Ja i porodica i moj sine. Posle šetnje parkom, nastavak uživanja sledi u luksuznim hotelskim spa centrima. Gosti kažu da se osjećaju sigurno, da uživaju u Vrnjačkoj Banji, da se trude da nadoknade sve to što su propustili u tom nekom periodu kad nisu mogli da koriste Vrnjačku Banju, a mi se trudimo da gostima pružimo maksimum, da uvek pružimo malo više da bi naši gosti uživali. Vrničanin Mirko Todorović, kao vlasnik lanca hotela u Srbiji, poziva domaće goste da ovog leta borave u Vrnjačkoj Banji, ali i u Beogradu. Oduševljen sam kampanjom koja se vodi sada, gostujte i letujte i vikend provodite u Srbiji. Dakle, i Beograd bi stavio ravnopravno u ove poruke koje šaljemo za našu Srbiju. Tokom leta u Vrnjačkoj Banji biće otvorene i prve terme i akvapark, a biće održane i sve najavljene kulturne i muzičke manifestacije. U Vrnjačkoj Banji ove nedelje sa porodicom odmara i Novak Đoković. Hoteli sa 4 i 5 zvezdica već beleže solidnu popunjenost i rezervacije do kraja leta. Ali u Vrnjačkoj Banji dobrodošli su i gosti sa plićim džepom. Uz vaučere Ministarstva turizma u domaćoj radinosti možete boraviti i do 7 dana. Iz Vrnjačke Banje, Ljubiša Lešević, televizija B92.